Ne vidim po kom osnovu. Milivojević? E, tako sam vas čekao. Što? To sam vas čekao. Što? Da moram da se sakrijem ispod klupe, pa da mislite da nisam u sali, pa da onda date reč. Pa go sam Simo što pravite cirkus od Skupštine. Pa tu sam vas čekao, Simo Gluvaču. Pa sram vas bilo. A po pa to osnovu? Ste malo pre Bori uradili. Bora se javi za reč, izađi iz sale, traži repliku, vi vidite da nije u sali i onda mu date. Samo mi kažete po kom osnovu. Ja čučujem ispod klupe, sakrijem se, moramo građani Srbije da se krijemo po sali od ovog čoveka da bi dobili reč. Pa on nigde na svetu nema. Pa vidite šta rade opoziciji. I kažu, vi imate sva prava. Sva prava imamo kad igramo žmurke sa njim. Milivojević, sram vam kažete mi po kom osnovu. Po osnovu replike sam hteo da se javim. Po kakvom osnovu replike? I hvala vam što ste mi dali reč za repliku. Ko je vas pomenuo? Gospodin Isičević direktno me pozvao. Ja sam se prepoznao. Ovo vam je onda bilo vreme poslaničke grupe i upravo isteklo. Hvala vam.